Cilj je da učenici na ovaj način razviju svoje interesovanja kao i da se podstakne eksperimentisanje i multidisciplinarnost u nastavi. Đaci prve Kragujevačke gimnazije godinama unazad učestvuju na olimpijadama, ostvaruju značajne rezultate u Lego robotici, a škola već 11 godina realizuje projekte Park nauke i Festival nauke. Učenici savremenu učionicu vide kao priliku za ostvarivanje novih uspeha. Ovo nam je zapravo dosta dobra stvar zato što imamo i mesta i mnogo bolje opremu ovde. Možemo mnogo lakše da radimo naše projekte i da se spremamo za takmičenje. Kako se sviđa, kako je opremljeno? Super je opremljeno, imamo dosta i alata i elektronike i sve što nam je potrebno, sve što možemo zamisliti, imamo dosta prostora, fino izgleda i sve u svemu odlično. Ja sam sa dve drugarice učestvovala na ženskom STEM takmičenju, gde smo bile prve u Srbiji sa ovim projektom. Ovo je Aurora Guardian, to je naš robot. U suštini tema nam je bila ekologija i trebalo je da napravimo robota koji nekako pomaže u tom ekološkom smislu. I mi smo napravili Auroru, koja u suštini prolazi na kraju smene kroz svaku učionicu i proverava ako je uključeno svetlo u učionici, a ako niko nije u učionici, ona isključuje svetlo i takođe proverava i temperaturu i zagađenost vazduha, da ako su izvan neke granice normalne, da obavesti školsko osoblje o tome. Mi smo sa ovim projektom bile prve u Srbiji i prošli smo na konferenciju u Brisel, gde idemo u ponedeljak. Baš mi se sviđa i posebno mi se sviđa što su sve sekcije zajedno i onda ako imamo neki problem, na primjer na Legu sa projektom, pošto to je dosta interdisciplinarno, možemo i da pitamo ovde nekoga da nas posavetuje od drugih sekcija. Sviđa mi se zato što sad imamo novi prostor gde možemo sa našim profesorima da provodimo vreme i gde ćemo moći da razvijemo naše ideje i projekte koje će, nadamo se, uspeti videti mnogi ljudi, tako da ćemo imati veće uspehe u obrazovanju i širenju nastalim takmičenjima. Ova učionica budućnosti za praktičnu primjenu znanja i inovacije srednjoškolaca bit će najveća do sad. Površina je 130 metara kvadratnih i podeljena je na 5 zona prema oblastima interesovanja đaka. Nastavnici će zajedno sa učenicima u novoj učionici imati priliku da u još boljim uslovima kreiraju nove projekte i stvaraju nove ideje. Ovo je Makers Lab učionica u kojoj će učenici prve Kragujevačke gimnazije, ali i učenici iz Kragujevca, moći da na inovativan način i kreativno rade na svojim idejama za buduće projekte. Šta se sadrži ova učionica? Ova učionica sadrži prostor koji će biti namenjen umetnicima, to ćete videti kasnije. Sadrži deo koji je vezan za programiranje Lego robota, onda imamo deo koji se odnosi na primenjenu fiziku, koja je jedna od najstarijih sekcija u našoj školi, i imamo deo, kao što vidite, ogromnu binu koju će naše sopče i umetnici kreirati svoje buduće, da kažemo, svoje buduća dela. Zašto su najviše đaci gimnazije zainteresovani, kojim naukama se najviše bave? Pa ja kao profesor računarstva i informatike mislim da su okrenuti ka prirodnim naukama, međutim imamo izvanredne društvenjake, tako da ovo je prostor za sve učenike koje žele da se uključe i da nastave da istoriju prve Kragujevačke gimnazije, da nakon 190 godina i dalje budemo prva Kragujevačka gimnazija. Koji su to neki najvažniji uspjesi koje su postizali učenici koji su se bavili istraživanjima i raznim naukama? Pa evo, jedan od posljednjih uspeha je da tri devojke iz prve Kragujevačke gimnazije odlaze u Brisel i predstavljaju svog robota na takmičenju Women Forum STEM. Nakon toga, kao što znate, učenici prve Kragujevačke gimnazije predstavljali su i Srbiju i grad i gimnaziju u Maroku. Mnogobrojni uspesi, ne mogu više ni da nabrojim, samo da se nižu, a ovaj prostor je taj koji će da ih motiviše i koji će nas terati da budemo još bolji. Naša gimnazija stalno balansira između one škole koja je tradicionalna i moderna. Ja se nadam da će ova jedna moderna Makers Lab učionica pomoći svim onim učenicima koji se bave naukom u učionicama, da ono neko svoje znanje koje su stekli u teoriji prebace i u ovakav prostor. Čisto kada je reč o fizici, mi ćemo se baviti primenjenom fizikom i elektronikom. U našoj školi postoji sekcija primenjene fizike i elektronike koja se već ozbiljno nekih 15 godina bavi raznim stvarima. Tako da mislim da će ovaj prostor doprineti da sve neke aktivnosti koje nas provode i projekti na kojima rade budu na neki način prezentovani, promovisani i na taj način predstavljati školu, grad, i mislim da je to prava stvar danas.
ovakav prostor koji je novi, modern, privući će mnogo drugih zainteresovanih učenika koji možda sebe nisu videli u svetu nauke i uopšte te primjenjene fizike i elektronike. Pretpostavljam da će sekcija sada brojiti mnogo više članova nego što je to bilo do sada, jer jedan ovakav prostor zahteva i veći broj učenika i mislim da će to biti prava stvar za naše đake. Nova multidisciplinarna učionica će biti zaista mesto gde će učenici iskazivati svoju kreativnost, praviti nove projekte, učiti, a istovremeno imati jedan prijatan prostor za druženje i samo tako može da se dođe do nekih boljih rezultata. Naši đaci stvarno sa njihovim nastavnicima su puni novih ideja i nadam se da će one sve te ideje u doglednom periodu odavde proisteći i izrasti u nešto drugo. U opremanju i otvaranju Makers Laba učestvovalo je nekoliko različitih sektora koji su udružili snage i resurse sa ciljem unapređenja obrazovanja. Ova škola ovo nije dobila zato što je joj treba neka pomoć u tom smislu, nego kao nagradu onome što ovaj kolektiv i ovi mladi ljudi ovde rade i razvijaju godinama. I sad, ovo je kao jedan deo koji u stvari treba da integriše tu njihovu izuzetnost koju i da im date još više mogućnosti koje mogu da upotrebe. Ono što sam da malo pre rekao, ako vam je to, da koriste robote da ne bi postali roboti, jel? Da kao prosto da mogu da se razvijaju i da misle onako kako oni žele i iz naše perspektive da započinju preduzetničke ideje, zato što verujemo da je to ono što će najbolje da doprinese njihovom razvoju u budućnosti. Cilj ovakvih učionica je zapravo da povezuju predmete. Mi smo navikli uglavnom na tu frontalnu nastavu gde su predmeti razdvojeni, da učimo odvojeno matematiku, fiziku, hemiju, biologiju. Ovakve učionice pokušavaju da sad ponovo spoje predmete zajedno u jedan koncept koji se zove STEAM i pristup, dakle nauka, tehnologija, inženjerstvo, matematika, umetnost i preduzetništvo. Mi želimo da ono što oni uče da shvate da u stvari kako je to povezano sa realnim znanjem, sa realnim životom, kako mogu da kontekstualizuju ono što uče i kako mogu posle sutra da to pretoče na neki način u kompanije. Tako da zato povezujemo u stvari preduzetništvo sa ovim predmetima, zato što je to jedna od, da kako se kaže, veština koja će im biti potrebna u budućnosti. Ovakvi prostori omogućavaju učenicima da ispituju, istražuju, da probaju, da sami štampaju, da vide da naprave neke prototipove. Ali kasnije, ono što mi u stvari hoćemo da ih naučimo, da ovde nema grešaka i da ovde nema loših ocena, nego što god da zamisle, ako pogreše, probaju ponovo, naprave, kroz greške zapravo se ovde uči. Makers Lab u Kragujevcu je 11. po redu, a do kraja školske godine u planu je otvaranje još tri ovakve učionice u nekoliko gradova u Srbiji.